Sigurno. Hajmo sada da protumačimo moju najavu, odnosno moj uvod. Da li politika određuje elitu danas u Srbiji? Gospodine Mariću, evo naslov emisije Elita za Vučića. Može li se biti pripadnik elite i biti za Aleksandra Vučića? Pa, ovi koji su samozvana elita, oni smatraju da ko je za Vučića, taj više nije elita. Iako mi imamo mnogo zajedničkih stvari, često smo bili na istoj strani, posle pada Berlinskog zida, posle pobede Miloševića, svi smo bili udruženi protiv njega u raznim protestima. Međutim, sad se to podelilo. Ko je za Vučića, ko vidi nešto pozitivno u njemu, taj je izbrisan iz elite. Može on da bude vrhunski intelektualac, da je pročitao najviše knjiga, da sve zna o određenoj i o mnogim oblastima, da je erudita, da ima enciklopedijsko znanje. Taj čovjek je sada niko i ništa. Nije bilo prirodno da budem ja za Vučića. Često smo imali duele na televizijama kad je on zastupao radikalnu stranku. Ja sada isto nastupam često i sa Šešeljem, iako smo vodili velike duele, velike polemike. Verovatno sam bio čovjek koga je najviše mrzeo u Srbiji.